Dobro veče, dragi ljudi svi. Dobro veče, dragi čoveče, dobro veče, draga žena, dobro veče, drago devojče i momče. Dobro veče, drago dete, dobro veče, draga šumo, dobro veče, drago sunce. Gledate emisiju Crveno, veruj mi na reč. Gledate crvenu emisiju, veruj mi na reč kada ti kažem da skupljaš blagoslove. Da skupljaš blagoslove, da budeš uvek ljubazan, da budeš uvek radostan, da budeš uvek veseo, da budeš uvek blagougodan, da budeš uvek saosećajan, da budeš uvek, da uvek pomogneš, da uvek objasniš pojam. Danas, kad sam svratio u Lili drogeriju da uzmem za mamu vitamin C, prilazim šalteru i pevam pesmicu za dizanje raspoloženja. Divan dan je svanuo, sunce sija me, divne ptice crku čude na cveće miriše, ja sam sretan čovjek. I prodavačica kaže iz apoteke, što je lepo kad ili ne mogu baš dobro da se setim. Vi ste uvek, da, ja mislim da je ovo rekla, vi ste uvek raspoložni. Jer reku, uvek možeš i ti to. Kako je to lepo, lepa pohvala. Vi ste uvek raspoložni. Ja kažem, možeš i ti to lako. Samo trebaš da budeš veseo, da gledaš sve sa vedrije strane, da budeš ljubazan, da budeš ljubopitljiv, da budeš saosećan, da budeš radostan. I kasnije, kad sam otišao u centar grada, u autobusu sam sedeo i ušao je deda sa možda unukom koga je držao u naručju, možda 5-6 meseci unuk, koji ono sve ono hoće da dohvati, hoće da ispita. I ja sam ustao i ustupio mu mesto. Na drugoj stanici odatle, pošto sam stojao, držao sam za šipku onako pored glave, vidim da je ušla trudnica sa velikim stomakom, ne znam koji je to mesec, osmi, sedmi, osmi ili deveti. I pogledom sam pretražio autobus, okolna mesta, gde bih mogao da ustanem mladog dečka, devojčicu, devojku, momka. I video sam na prvom ispred sebe mestu devojku, devojčicu, tinejdžerku. I zamolio je, molim te ustani za trudnicu. I naravno, tu su bile ispred mene dve, tri gospođe, koja je jedna brže bolje sela. Ja rekao, gospođo, pa ustani, tu je trudnica. I ona kaže, lakonski, nisam videla. Ok. Ona se zabunila da sam ja ustao devojčicu zbog nje, međutim ja sam ustao devojčicu zbog trudnice. Vrlo lep gest sa moje strane.
To je skupljanje blagoslova. To je skupljanje blagodeti. Možeš i ti tako, moj dobri čoveče, moja dobra žena, moj dobri momče, moje dobro devojče, moje dobro dete. Možeš i ti tako da stvaraš svoj raj na zemlji. Ja odavno stvaram svoj raj na zemlji. Možeš i ti. Lako je, jednostavno je, ugodno je. Hvala što si slušao crvenu emisiju, veruj mi na reč, kada ti kažem, trajne sezone, očekuj neočekivano. Hvala što si slušao, gledao, čitao. Vidimo se.